Juče sam baš pričala s jednom mojom prijateljicom na temu koliko je današnji čovek u stvari sam po pitanju svih stvari, znači prvenstveno po pitanju svog sopstvenog zdravlja i kako, ispričala sam joj kako sam ja, šta sam sve pokušavala da smršam i kako sam prošla i kroz državne institucije zdravstvene koje takođe nisu mogle da mi pomognu, zato što se kod njih takođe mršavljenje bazira samo na planu ishrane, znači nije obuhvaćeno uzrok prejedanja, uzrok emocionalno, psihološki, znači na tome se ne radi i zato mi nije to ni pomoglo. I tako pričale smo o tome kako čovek kada se zaglavi u nekom zdravstvenom problemu, ne zna dakle da krene, znamo svi šta se ljudima sve izdešavalo, tako da nemamo baš neko poverenje kao nekad što smo imali. Tako da zaključak je da je čovek u stvari sam. I sad šta s tim raditi? Sledeću stvar koju mi je rekla, s kojom se naravno slažem, je da je sada vreme više nego ikada da preuzmemo odgovornost i brigu o sebi po svim aspektima života. Po pitanju svog mentalnog zdravlja, fizičko, svoje ishrane, svojih emocija, znači da jednostavno nam bude dobro, da budemo, da preuzemo odgovornost, da se ne oslanjamo ni na koga i ni na šta, jer ako mi ne budemo brinuli o sebi, ako budemo tako prepuštali slučajnostima sebe i svoje zdravlje i svoj život, neće se možda dobro završiti, a kada čovek upadne u neki zdravstveni problem ili kada ostari, tek tad se osjeća nemoćno. Zato svi vi koji ste iole vitalni i ne baš toliko stari, razmislite o tome i još danas bi bilo najbolje. Mada ja znam da je tome mora da prethodi unutrašnja promena, tome mora da prethodi neki inat koji se rodi u čoveku. Inat u smislu neće me život slomiti, neću upasti u zdravstvene probleme, znači da imamo tu neku želju za zdravljem i za što duže, jel tako, da živimo, koliko je to, naravno, koliko to zavisi od nas, da nam ne bi bilo još gore. I sad razmišljam, recimo, o ovom programu i planu ishrane, koliko je i meni samo je bilo nekad jako teško da se pridržavam. I evo iz prve ruke, pa oni koji su bili na tom planu ishrane ili koji možda jesu, znaju iz svog ličnog iskustva da je svaki put kada se mi ne pridržava, kada olako to shvatimo, ali bukvalno olako, kada onako ne brinemo o sebi misleći da to nije toliko bitno, mi tada u stvari negde napuštamo sebe. Mi tad nismo tu za sebe. Odaljevamo se od naše želje, koja očigledno u tim momentima nije toliko ja. To je taj neki neozbiljan odnos prema sebi. I ne možemo nikoga da okrivimo. Ni sistem, ni vreme u kojem živimo, ni roditelje, ni nikoga ne možemo da pozovemo na odgovornost što je nama loše i što mi nismo uspjeli da smršamo, vi. To je zbog tog jednog neozbiljnog odnosa prema sebi. Isključivo je to razlog. Ja znam iz ličnog iskustva da postoje te, jel tako, amplitude, periodi kad brineš o sebi, pa onda ti se nešto desi, nešto te zabrine ili postaneš sebi manje bitan, jer kao dobro ti je trenutno, mislim, iako to nije ono što bi ti volela, jel, ili voleo, ali kao živ si, hodaš, funkcionišeš i tebi je to dovoljno.
iako znaš, iako ti tvoja savest govori da to nije dovoljno i da ti moraš, da obraćam se znači gojaznim ljudima, da ti moraš da budeš tu za sebe svaki dan, za svaki obrok, ti moraš, jer ako to ne radiš, imaćeš još više problema, jer to ne može da se reši ako se ne brine o sebi.